Svoj 100. rođendan predškolska ustanova Čikajova Zmaj u Pirotu dočekuje u vanrednom stanju. Vrtići su prazni, odloženo je obeležavanje ovog značajnog jubileja. Elektronski će se upisivati deca upravo zbog vanrednog stanja za narednu radnu godinu i to su teme za razgovor sa direktorkom predškolske ustanove Čikajova Zmaj Milkom Colić. Hvala na vremenu, čestitam vam u ime naše televizije 100 godina postojanja. Nažalost, u vanrednom stanju dočekujete ovaj značajan jubilej. Hvala na čestitkama, dobar dan. Ja ovom prilikom samo želim svom kolektivu, deci i roditeljima da čestitam 100 godina rada naše predškolske ustanove. Mi jesmo planirali, ali ja kažem kad prođe ova vanredna situacija, važno je sad da samo pratimo sve mere od naše vlade i odluke i da to poštujemo, da bi tamo možda juna ipak iskoristili taj mesec da ovo što je danas za danas planirano, da proslavimo dan ustanove, da to bude juna meseca. Više od 1400 mališana je trenutno u pirotskim vrtićima, ali ustanova se za ovih 100 godina i tekako razvijala, otvarali su se novi vrtići i dan danas se u to ulaže i rekonstruiše se. Poslednji primer je vrtić Prvomajski Cvet koji je nedavno potpuno drugačije izgleda. Pa jeste, iz godine u godinu mi se polako širimo, ne samo što se tiče prostora, nego i broja dece i tako i treba da bude i ponosni smo na to. Trenutno ih imamo preko 1450. Prvomajski Cvet smo proširili ovde vrtić Bambi. Prošle godine naši kapaciteti mogu čak i 100 deteta više da prime od septembra meseca, ali posle ovog upisnog roka vidjet ćemo uopšte broj dece, kakav će da bude, koliko dece ćemo imati, tek ćemo da pravimo presek i dogovarat ćemo se umeđu vremenu i sa lokalnom samoupravom što se tiče i upisa dece i broja dece u vrtićima i broja grupa i tako dalje. Upisni rok specifičan upravo zbog ovog stanja i bit će isključivo elektronski. Kada počinje i kako će se to odvijati? Jeste, po prvi put imamo elektronskim putem upis dece u vrtiću. To je mnogo dobro i za roditelje, a mogu da kažem i za predškolsku ustanovu. Upis će biti od 1. aprila do 30. aprila. Prošle godine je bio samo dve nedelje od 1. do 15. Sad smo produžili rok iz razloga imamo roditelje koji se javljaju nisu u mogućnosti da se upišu, pa da tih 15 dana mnogo znači za naše roditelje, jer naravno naći ćemo prijatelje, drugare koji će da im pomognu što se tiče upisa. Ništa pre toga, jer ništa ne mogu reći, jer bit će sve na našem sajtu i jedno obrazloženje kako bi pomogli roditeljima kojim putem da upisuju svoju decu. I samo kažem, bez panike, imamo mesec dana roka, radit će naša služba ovde u vrtiću na upisu, imaće roditelji putem maila povratne informacije. To je samo jedan online formular, roditelj treba samo da prati, da popunjava. I to su mnogo dobri formulari. Ne samo tu je naravno ime deteta, roditelja i tako dalje, ali bit će pitanja da li je dete primilo vakcinu, da li je alergično na neku hranu, baš onako kako i treba da bude, kako i trebalo do sada da bude. I eto, mi smo se prijavili iz razloga da olakšamo roditeljima, a i predškolskoj ustanovi. Samo polako, mirno, bez panike, svima ćemo da pomognemo. I dok je vanredno stanje, to je negde i najbolji način da se obavi ovaj upis i samim tim se i smanje kontakti, na to apeluju nadležni od početka i od uvođenja vanrednog stanja. Kada govorimo o predškolskoj ustanovi, vi ste i među ustanovama koje su među pilot ustanovama za sprovođenje novih osnova programa i to ste krenuli da realizujete tokom ove radne godine. Pa jeste, i to smo pokrenuli, sad je to stalo naravno, međutim posle ove situacije kad počnemo sa redovnim radom, nastavljamo sve naše aktivnosti i mogu da kažem da sada već od ove nedelje vaspitači su počeli rad od kuće sa decom, svaki vaspitač ima otvorenu Viber grupu sa svojim roditeljima, šaljemo aktivnosti koje mogu da rade u toku dana, imamo dogovor sa roditeljima, imamo pozitivne povratne informacije, vidim da već hvale naše vaspitače, tako i treba, jer moram da kažem, lakše školama raditi od kuće, ipak je to čas, ali treba sad realizovati, organizovati rad vaspitača od kuće sa decom koje su
kući trenutno, a imamo ih, kao što sam rekla, preko 1450, imamo 55 vaspitnih grupa, znači apsolutno svi su vaspitači koji se bave radom sa decom, tu je stručna služba, ja naravno bavimo se trenutno ovim radom od kuće sa decom i vidim da to ide lepo. Bitno je da se rad nastavio i na ovaj način, a u ovo vreme, nevreme da tako kažemo, vama je stigla jedna lepa vest, tiče se jedne nagrade za vrtić Bambi, je li tako? Za rad dece iz vrtića Bambi. Pa jeste, konkurs, dobili smo iz Makedonije jednu ponudu da možemo da koristimo, da učestvujemo na konkursu likovnom, likovnog stvaralaštva i stvarno dogovor je bio da eto vrtić Bambi kao eko vrtić učestvuje na konkursu. Mi smo decembra meseca prošle godine poslali 20 dečjih radova u Makedonije, to je Bitola već u pitanju, i pre dva dana smo dobili tu lepu vest da smo jedni od nagrađenih, to je međunarodni konkurs, preko 33 država sveta učestvuje, Kina je dobila prvu nagradu, ali nama je to plus, ne znam, oduševilo nas, jer mi smo jedina predškolska ustanova od tih dobitnika, kojih ima oko 700, a bilo je preko 3000 radova, sve drugo su akademije umetnosti, na primjer umetničke škole. Ovo je jedini vrtić na spisku iz Pirota i to je mnogo dobro. I dodatno značaj dodatno da je za ovu nagradu. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru. Hvala i vama.